Dobro. Mir i stabilnost. Svako ko narušava stabilnost, u principu je neprijatelj države Srbije i ljudi koji u to žive. Zato što bez stabilnosti nema investicija, nema privrednog razvoja. A sve to, bez svega toga, nema zadržavanja mladih. Ko ugrožava tu stabilnost? Za sada deo međunarodne zajednice smatra da to radi Milorad Dodik. Šta im mislite? Uopšte moje mišljenje je nebitno. Šta misli Putin? On verovatno misli da je Dodik izvor stabilnosti. Prosto, ko hoće stabilnost ovde, taj će postići nekakav dogovor. Kao između Srbije i Kosova, unutar Bosne i tako dalje. Ja sam državljanin Srbije. Slušat će ono što traži Zapad, to? Državljanin, ne, ne. To kažete. Šta traži onaj zapad? Ko želi stabilnost, poslušat će ono što traži ne, zapad. Ne, onaj ko želi nestabilnost, poslušat će ono što traži Putin. Eto, jel može aha, tako? Da. A oni, ovi ovakvi, ko što, mislim, analitičari razni, dođu, on primaju te mailove iz centara moći svjetskih i onda to nama ovdje prospoji javno. Misliš iz Moskve? I vi, jel iz Moskve? Pa to je valjda svjetski centar. Pa jeste, da. Jel primaš mailove ili pisma u kopiji? Ja direktno razgovaram s Putinom. A, dobro. Znači, ti si direktno na vezi. Naravno, direktno na vezi. Dobro. Eto, vidiš.